Добро вече. Добродошли у Дечиј културни центар Београд. Не могу да вам објасним колико сам срећна што сте дошли у тако великом броју. Meni je velika čast kao urednik likovnih programa da mogu celu galeriju koja nije mala da ispunim tako raskošnim radovima ovde prisutnog Ognjena Stojanovića koga znam kad je bio mali dečak i dalje je u mom srcu jedan mali dečak. Ja moram da konstatujem da je ovo jedan od najposećenijih kulturnih programa u Beogradu ove sedmice, a možda i malo šire. To je jedno važno iskustvo, jer u našem svetu stvite tači su one zvezde koje su u drugom svetu, recimo rock muzičari ili glumci. I onda čovek mora uvek da bude malo uzbuđen i još kad vidi toliko pametnih očiju, toliko dragih lica, jednu energiju na licu mesta, ovo je veće zapamćenje. Pa, čitava ta atmosfera Kornjiće je za frekvencije konstante i uvek može iz te priče uvek može iz te priče da se uče neka ideja ili za crte želje zakonično. Ovdje je dečko koji nastavlja tradiciju svojih prethodnika. Bilo je dosta darovitih i talentovnih pre Ognjena, ali ovako čudo tek sad imate priliku da vidite. Ono što sam ja i u tekstu katalogu napomenuo, što je fascinantno, da nijedna Ognjeva karikatura i strip ne liči na prethodnu. To je retkost i za profesionalne autore, a kamoli za ovako mladog i talentovanog. Ognjen, živio.